Конце до те болно место, да се спаваш. Šta je, hoćeš ti ne daš meni? Povijeli stvarno? Daj na tu pikolinu malo i neko zrno. I navi pored tebe vam. Nego lopovi kako živa. Kakve zubiće imaš? Kakve zubiće imaš? Izvolite. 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 A ja? Pa zamešaj samo ti. A ja da ručam večeru.